Šta je juče rekla premijerka? Da ne veruju u iste mere kao pre vakcine. I zato nove mere ni nemamo, a one koje imamo niko ne kontroliše. To što umire 40 do 50 ljudi dnevno, nikoga ne zanima. Svi su digli ruke. Krizni štab ne postoji, to znamo odavno, ali nismo znali da postoji Ana važnija od svih epidemiologa. To što u Nišu neko mora da umre da bi neko drugi legao u krevet i što nema ko da radi sa onkološkim i pacijentima za operaciju, nije briga države, prema tome snađite se sami. Kako nam ide, nebranjenima, Ana Zulbehari. Hiljade zaraženih, desetine umrlih svakoga dana. Danas 49. Izgleda nedovoljno da bi krizni štab doneo nove mere. Uostalom, zašto bi? Kada je premijerka objasnila da nema potrebe. Ja ne verujem u iste mere kao što su bile pre vakcine. Zašto onda imamo vakcine? Zašto mi moramo da radimo nešto mimo sveta? Ta mi poruka zvuči veoma ozbiljno i to je poruka koja zapravo nije u skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom i sa naučno utemeljenim činjenicama, stavovima i merama koje se preduzimaju svuda u svetu. Premijerka možda ima svoje mišljenje, naravno, ali ona ima medicinski dio kriznog štaba koji treba da zastupa ono što su poznate i vrlo jasne mjere u ovakvim situacijama. Ali u medicinskom delu kriznog štaba deluju tako da ne bi da komentarišu dok istovremeno tvrde da smo stigli do najgoreg scenarija. Država nije ili spremna ili nije u mogućnosti da sprovede kontrolu i oštro kažnjavanje kod sprovođenja mera. To je pitanje za njih, ja o tome ne bih želeo da komentarišem. Premijerka je i na to, čini se, juče dala odgovor. Svi oni koji mi kažu da svaki dan treba da uvodimo restriktivne mere i da intervencionizam države treba da ide dotle, da valjda idemo po kućama i kažemo ljudima nemojte da gurate prste u šteker da vas ne bi udarila struja. Ja u to društvo i tu državu ne verujem. U šta veruju epidemiolozi? U to da će ih neko čuti. Ponavljaju, imunizacija ne znači nepoštovanje mera. Iskustva drugih zemalja pokazuju da je apsolutno neophodno primenjivati i pridržavati se tih mera sve dok se ne postigne zadovoljavajući obuhvat vakcinacijom, a to znači dok, i tu su procene bile kako je trajala epidemija različite, sada kako se čini i sa sve prisutnim ovim visokotransmisivnim delta sojem, to je najmanje 80, a možda i 90% ukupne populacije. Tu postoji jedno nerazumijevanje koje je na kriznom štabu da razriješi. Prvenstveno želim da napomenem da sve zemlje koje su zaista imale uspjeha u kontroli pandemije su taj uspjeh zasnivala je na kombinovanim mjerama vakcinacije i mjerama prevencije. Građani koji su stali pred naše kamere kažu, mere nisu problem i svi su vakcinisani. Gde god ulazim u tržni centar, u poslugu, na pijecu gde mnogo ljudi, nosim, evo i sad imam masku. A da li ste vakcinisani? Da. I vakcinisani i sad ćeš malo i treću dozu da primim. Pa poštujem. Kako kad? Još kako, mora se poštiti, iako sam primila treću vakcinu. Ipak, golim okom vidi se da rastojanje od 2 metra retko ko drži. Maske u zatvorenom prostoru, kako ko. U javnom prevozu, odokativno svako treći ili četvrti. Statistika pokazuje, Srbija je tek na oko 40% vakcinisanih. Vakcinacija je uveliko u zastoju. Dolaze samo oni koji žele da prime drugu ili treću dozu. Za prvu, nema zainteresovanih. Iako su redovi za testiranje ispred COVID ambulanti sve duži, na punktu za vakcinaciju na Beogradskom sajmu nema ni jedne osobe. Dok ostalih 60% ne odluči da se vakciniše, a država da uvede nove mere ili barem sprovede stare, za neke neće biti kreveta i respiratora u bolnicama. U Nišu već sada neko mora da umre da bi se oslobodio krevet, kazao je Radmilo Janković. Ana Zulbehari, Newsmax Adria.